Štovani publikume, a sad filmske novosti. Dobrodošli u zemlje Makedonija. Nova turistička atrakcija gde svaki čovek, građanin, seljak, vucibatina i političar ima svoj lični atentator. Hvala na Indija što nije promenila naše ime, mada gledajki na naša politika, najbolje da se zovemo Republika Bollywood. Naš predsednik je pošao u Island da teši svoj bankrotirani kolega. Ma ne plaćaju je sirotinson, posloboli si go srce to. I dok premijer ostvaruje sve što može ostvariti, mi u skeč ubacujemo ovog dečka. Stave, što majka bavaš vo filmske novosti? Abe, nešto struja, štekerča, doključam, znaš, mislim da prosvetljam malce. Stave, tuka ja posvetlujem, ti osvetluvaš. Nad Makedonija se prosvetli novo sonce na slobodata.